Američki srpsko-crnogorski omladinski liderski program Razmene, ili skraćeno ASMILE, je program besplatne jednogodišnje obrazovanje razmene Srbije sa Amerikom koji u potpunosti financira vlada Sjedinjenih Američkih Država. Cilj razmene je da učenici iz Srbije upoznaju američku kulturu, ali i da Amerikance upoznaju sa kulturom Srbije. Od 2005. godine 250 učenika iz Srbije je, uz posredovanje Američkog saveta za međunarodno obrazovanje, provelo jednu školsku godinu u američkim srednjim školama, živeći sa američkim porodicama. U ovoj emisiji imat ćete priliku da čujete njihova iskustva. Ja sam Stefan Trajković, dolazim iz Kruševca i 2008. i 2009. godine sam bio na razmeni u Americi. Bio sam u gradu Matthews pored Charlotte u Severnoj Karolini. U Americi je škola bila na jednom spratu i bila je jako moderna, sve je unutra bilo prekriveno LCD ekranima i bilo je puno, u svakoj učionici je bilo kamera, kao i u hodnicima, dok je nastava održavana po jako, da kažem, visokoj tehnologiji, jer je to jako nova škola, manje od 10 godina. Dok je u mojoj, da kažem, mojoj školi u Kruševcu je dosta nekako staromodne i dalje, nastave su dalje staromodne i časovi traju u Americi sat i po vremena, imamo četiri časa dnevno, dok u svojoj školi imam 7 časova po 45 minuta. Bio sam spreman na svaku vrstu saznanja, da budem još komunikativniji. To su jedne promjene koje sam, da kažem, koje sam uveo kod sebe, ali nikakve drugačije drastične promjene nisam. Bilo me u početku takođe malo sramota da pričam sa njima zbog svog akcenta koji bio sam svesen da imam, ali znao sam da jedino kroz priču može taj akcent da se izgubi i to sam i uradio. Bio sam skroz otvoren, opušten i pokušao sam da štim što više drugo. Pre nego što sam ja došao, oni nisu imali ništa, pojma u Srbiji, ništa. Jedino oni koji su imali časove istorije su znali da smo mi započeli Prvi svetski rat. To je to u Srbiji. I svi su mislili da smo mi zapravo deo Rusije, eventualno negde se nalazimo na dalekom severu, dalekom istoku, nisu imali pojma ni o čemu. Pitali su me stalno kako je u Srbiji, kako izgleda, gde se nalazi, kakva je kultura, tako da sam im ja održao nekoliko prezentacija u nekoliko odeljenja u njihovoj školi i oni su, da kažem, imali su veću svest o Srbiji, gde se nalazi i u kakvoj se trenutno situaciji nalazi. Pričao sam im o našoj istoriji koja je, da kažem, povelika, uglavnom veća nego američka istorija i pričao sam o trenutnom stanju u kojem se nalazimo, kako smo državno uređenje i nešto, da kažem, najbitnije što se njih tiče, da kažem, kakva je hrana, kakva je piće i kakav je noćni život Srbije i onda su tu stvarno bili očareni Srbijom. Pokazao sam nekoliko slika naših najvećih gradova, nekih prizora, pejzaža, prirode Srbije i zaista su bili oduševljeni. Obično kad smo izlazili smo preko dana. I to smo išli ili u neki tržni centar, ili smo išli negde zajedno na piće posle škole. A uveče smo išli kod nekog od naših drugova ili igrali američki futbal, igrali smo Xbox ili PlayStation, tako da, uglavnom, svako veče smo radili nešto. Ne samo petak, subota, nedelja, već i preko nedelje. Evo, na primjer, u Kruševcu ja svake subote i svakog petka izlazim sa mojim drugovima, idemo možda odemo do nekog kafića, na piće, na bilijar i vratimo se kući do 2, dok je u Americi to, na primjer, ne razumljivo. Nepojmljivo da se dete od 17-18 godina vrati kući posle 11 sati, što je meni bilo teško malo da se ukupim u početku, ali posle sam se navikao, rekao sam, to je njihov sistem, to je njihova kultura i tako će biti. Najviše sam učestvovao u sportskim aktivnostima, bavio sam se lakrosom. To je jedan sport koji je dosta popularan na istočnoj obali i sport koji se najbrže razvija trenutno u Americi. Sport je jako star i izgleda nešto kao hokej, samo što umjesto lopte koje se gura po zemlji nosi se u mrežici, kao u štapu na rukama. I poenta je naravno da se da gol.
Sport je jako, da kažem, grub i ima puno kontakta. Igrači su zaštićeni šlemom, rukavicama i svim ostalim štitnicima po celom telu. I da, može da se dođe vrlo lako do povreda, ali sport je jako zabavan i zahteva komunikaciju, timski rad, brzinu, preciznost. Spremao sam im naše palačinke, koje oni tamo nazivaju francuske palačinke, i jako im se svidilo, oduševili su se svi moji drugovi i porodica. Spremao sam to nekoliko puta. Zatim sam im spremao piletinu, to im se svidalo. I spremao sam musaku i džugač. Koristio sam ono Nutellu što su oni imali, šlag banane i našao sam prodavnicu gde ima da se kupi plazma, onda sam imao plazmu i to sam stavio. Također spremao sam kao slane palačinke sa šunkom, pavlakom i kačkavanjem. To ih je zaista oduševilo. Da kažem, ništa slično nisu probali. Može da se poredi jedno s tortiljama, ono što su jeli u meksičkim restoranima, ali je, da kažem, drugačije skroz. Porodica je bila jako prijatna i razgovarali smo dosta toga. Često smo išli na razna putovanja širom Severne Karoline i istočne obale, što me jako isto zadivilo. I bili smo u jako, da kažem, bliskim odnosima i danas, evo, često pišemo jednim drugima preko e-maila ili se čujemo. Putovao sam u Disney svet u Orlandu na Floridi. Tamo sam bio 8 dana i video sam stvarno nešto što nikad nisam mislio da ću u životu videti. Prosto je predivno. Prvo sam mislio da je to jedan običan kao zabavni park za decu, a onda kad sam video, zaista se oduševio i ostao sam bez teksta kada sam video. Također sam putovao i u zapadni deo Severne Karoline, gde su planine. Tamo smo bili nekoliko dana preko zime i to me isto, da kažem, zadivilo, jer u Severnoj Karolini inače ne pada sneg. Naročito u istočnom delu sneg se vidi možda jedno. Dok je tamo non stop bio sneg, sve je bilo prekriveno snegom. Zatim putovao sam u Charleston, grad u Južnoj Karolini, gde je, da kažem, jedan od najvećih gradova i najbitnijih istorijskih gradova na istočnoj obali. Arhitektura uopšte tog grada podsjeća na razne evropske gradove, da kažem, iz možda 18. i 19. veka. Putovao sam i na ostrvo Bald Head Island za prolični raspust, da. I tamo sam proveo 4 ili 5 dana. Za praznike smo obično putovali. Na Dan zahvalnosti smo išli u planine, zapadni deo Severne Karoline. Za Uskrs i za prolećni raspust smo išli na to ostrvo Bald Head Island, koje se nalazi na istoku u Atlantskom okeanu. A za Božić smo posetili jedan grad u Južnoj Karolini koji se zove Orangeburg. Za Dan zahvalnosti običaj je prosto da se jede, da se mnogo jede. Ceo dan se zasniva na ručku i na prepričavanju kakav je ručak bio. To je prosto njihov običaj. Sede kući, porodica je na okupu i za vreme ručka niko ne priča, već jede se, znači sat vremena, i posle toga se samo sedi i priča se kakav je ručak bio. Za Dan zahvalnosti se jede ćurka i jede se šunka. Takođe na stolu se isto nalaze i razne salate, što je, da kažem, jako neuobičajeno za Amerikance. Nalaze se razni prelivi isto za ćurku i za šunku. Krompir pire, naravno i preliv za pire. Puno salata, voćnih i od povrća. I torta, naravno, koja je najizostavniji deo. Moji prijatelji i profesori u Srbiji su bili jako iznenađeni da sam ja uopšte se prijavio za taj program i da sam bio prihvaćen kao jedan od stipendista, ali su mi davali punu podršku. Profesori su me često nazivali, i danas me nazivaju, u školi Amerikanac. Pitaju me kao si to u Americi naučio. Ali me podržali su me u svakom smislu kada je trebalo da odem tamo, i sada mi izlaze u susret kada ne razumem nešto. Prijatelji su me zvali
i slali mi poruke gotovo svakog dana dok sam bio u Americi. I ostali smo u kontaktu. I dalje komuniciram sa svojom porodicom domaćinom u Americi i sa svojim prijateljima. Čuli smo se pre možda nekih pola meseca, ja i moja porodica domaćini iz Amerike. Bili su oduševljeni kad su me čuli. Pozvao sam ih nekoliko puta da dođu u Srbiju i oni su rekli da bi jako želeli, ali ne znam da li će imati vremena i naravno para, pošto kažu da je jako daleko. Dok moji prijatelji iz Amerike su rešili da naprave kao put kroz celu Evropu i da dođu u Srbiju da me posete. Ja sam se tada obradovao jer zaista nisam to očekivao od njih. Inače, u kontaktu sam i sa prijateljima i sa porodicom i dalje. Primetio sam da je isto Srbija manja dosta od Amerike i u bilo kom smislu. Automobili su manji ovdje u Srbiji, zgrade su manje, ulice su manje, sve je manje. Čuli ste priče bivšeg učesnika ASMA-a, programa razmene učenika Srbije sa Amerikom. Ukoliko ste učenik prvog ili drugog razreda, bilo koje srednje škole u Srbiji, a zainteresovani ste da provedete jednu godinu u Americi, kontaktirajte Američki savjet za više informaciju o ovom programu.